Rezolucija o Srebrenici danas nije usvojena na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Srbija ovu vest ne doživljava kao pobedu, jer u Srebrenici, kao i bilo gde drugo na prostoru bivše Jugoslavije, nema pobednika, ima samo žrtava koje zahtevaju naš pijetet i poštovanje. Onaj veliki korak koji obezbeđuje razumevanje, opraštanje, poštovanje i normalan život, nikakav Savet bezbednosti nije ni pokušao da učini. To možemo da uradimo samo mi, Srbi i Bošnjaci, pravoslavni i muslimani, mi koji živimo na ovim prostorima i koji nemamo gde drugo. Srebrenica i svako drugo stratište, svako srpsko stratište, jeste pre svega naš balkanski greh i naš bol i velika opomena opet nikom drugom nego nama, koji ovde omeđeni tim grobnicama treba da živimo. Samim tim, danas mi ne likujemo, ne uživamo u onome što bi neko nazvao srpskom pobedom. Nije nam to bio ni cilj, kao što nismo želeli ni da licitiramo brojem žrtava, još manje da ih negiramo ili da negiramo bilo čiju odgovornost za taj strašan zločin. Jedino što smo hteli svodi se na onu Konfučijevu misao: plemeni čovjek je spreman na pomirenje, ali se ne ponižava. Hulja se ponižava, nije spremna na pomirenje. Srbija nije, nikada nije bila i nikada neće biti hulja na Balkanu. Mi smo danas u toku dana imali bezbroj konsultacija sa različitim predstavnicima različitih zemalja koje su članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. I naša saznanja i uveravanja koje imamo, one dvosmisleno govore da rezolucija u ovakvom tekstu, optužujućem za Srbiju, optužujućem za Republiku Srpsku, neće biti usvojena u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kada o tome govorim, dakle, lično sam dobio takve garancije i mislim da je nemoguće da do bilo kakve ozbiljnije promene u tim stavovima bude. Osim, naravno, ako ne dođe do potpuno drugačijeg teksta, koji ne bi bio ni nalik ovome tekstu o kojem smo danas govorili. Mi smo večeras imali sednicu vlade, ne samo zbog analize situacije u Savetu i bezbednosti, činjenice da će Srbija, kako stvari danas stoje, uspeti da izbegne ono što jedino nije uspela da izbegne Ruanda, odnosno dva plemena u Ruandi, odnosno jedno pleme u Ruandi, optuženo za vršenje genocida nad drugim plemenom u Ruandi. Valjda bismo bi bili jedini narod u svetu optužen za izvršenje genocida. To se, kako stvari večeras stoje, neće dogoditi. Mi smo zahvalni svima onima koji su nam po tom pitanju pomogli, i vlade Narodne Republike Kine, vlade Ruske Federacije, vladi Venecuele, vladi Angole, mnogim drugim vladama koje su nam se javljale i koje su bile spremne da Republici Srbiji u ovom procesu pomogu. Takođe, želim da kažem da kada govorimo o tome da nije vreme za likovanje, vreme je da se još jednom vratimo u ono i budemo samokritični i pokažemo razliku između nas i nekih drugih. Pokažemo da smo mi spremni na pomirenje i da smo spremni da pognemo glavu pred tuđim žrtvama. Zato je vlada Republike Srbije večeras jednoglasno donela odluku. Bilo je mnogo lakše nego kada se glasalo o rezoluciji. Valjda kad glasate protiv nečega što predlažu velike zapadne sile, onda uvek kod dela ljudi postoji i strah za sopstvenu karijeru. Ali sam ponosan na činjenicu što smo imali mnogo više od apsolutne većine donoseći odluku da budemo, da se isprsimo i da budemo dovoljno jaki da se suprotstavimo takvoj rezoluciji, kao što smo večeras jednoglasno doneli odluku da, ukoliko postoje uslovi za to, da kao predsednik vlade predstavljam Republiku Srbiju u Srebrenici 11. juna. Nikakve uslove, bezbednostne uslove ja nikakve ne postavljam, mene to ne zanima. Naravno da to neće biti jednostavno za one koji to treba da organizuju, posebno posle svega što sam izgovorio o gospodinu Oriću, izgovorio sam istinu, izgovorio sam ono što iskreno mislim i ono što je obaveza moja kao predsednika vlade da o tome kažem.
neće biti jednostavno, ali to su stvari koje mene ne zanimaju. Kad sam govorio o uslovima, mislio sam pre svega o stavu Ćamila Durakovića, o stavu majki žrtava, porodica žrtava, naravno i o stavu bošnjačkog člana predsjedništva, dakle o tome sam govorio. A mene bezbednost i slične gluposti ne zanimaju. Garancije. Mi nismo tražili od Moskve, Moskva, Rusija je velika sila, mi smo mala zemlja, mi smo iznali svoje stavove, mi ničim nismo trgovali, ništa nismo nudili, ništa nam Rusi nisu ni tražili. Rusija je ponašala se i postupala onako kako mi je taj visoki zvaničnik rekao, u skladu sa principima koje poštuje. Oni su poštujući svoje principe, poštujući Srbiju, poštujući i naše odnose, doneli odluku da tako postupe, što inače veoma retko. Veoma, veoma retko. Mislim da u našem slučaju se nikada nije dogodilo. Dogodilo se 150 puta, dva puta do sada na Balkanu. Mislim, u našem slučaju ni jedan put, ovo je prvi put. I ako se cene nema, niti nam je ko šta tražio, niti smo mi šta nudili. Neki koji su govorili o tome kako su mnogo uspešni, plaćali su mnogo veliku cenu po tom pitanju, koji danas ne možemo da vratimo. Mi ništa nismo nudili sem principa, sem poštovanja međunarodnog prava, sem odbrane od poniženja našeg naroda i naše zemlje. I moram da priznam da ruski partneri od nas nisu tražili. Razgovarao sam lično sa najvišim rukovodstvom Ruske federacije. Razmenili smo poruke sa predstavnicima kineske države. Mi smo činili sve, razmenili pismena sa svim članicama Saveta bezbednosti više. Takvih akata mislim da smo dobro, ozbiljno i odgovorno delovali. U ostalom, rekao bih, reakcija nekih drugih o tome dovoljno dobro govori. Što se tiče rezolucije u Evropskom parlamentu, vi vidite da je reč o koordinisanoj akciji svuda, na svim nivoima. To su svi oni koji su nam govorili da to nema veze sa bilo kakvom akcijom i da to u stvari uopšte nije važno. To je bio jedan od načina da se naša pažnja odvrati, da mi ne vodimo računa o svojim interesima, jer to je samo obeležavanje, znate. Tekst koji je grupa liberala predložila je katastrofalan, tu čak ima i jedna velika izmišljotina, jedna notorna laž u umešanosti policije Srbije. Tekst koji su predložili socijalisti je nešto bolji. Čeka se još tekst TPP-a pa ćemo da vidimo šta će zaista da bude na dnevnom redu.